Igra. Pa što dobro vidiš? Vidi. 6-5. Ono što ti imaš Gdje? vaške, brate. Nema tu. 6-5. Za koga? 7-5. Bove, imam pokoće, ali da. Šta se nije? Gdje? A šta radi? Dobro, dobro, tata, ako hoćete, Ne znam. Ika. Znači što imaš one, radi se ova vaške. Prvi glav. Ne. A ja te nisam tata, nek me dere, a? Gdje si to? Ne, jeste, dakle, imaš. Da, vidim da sam. Drži snimam.